Ali jednu molbu imam majkama. Nemojte da deca nose glupe reklame na grudima američke. Oni ponižuju nas, misle da smo daske za njihove glupe reklame. Harry Pottera ili ne znam kakve brojeve ili natpise. Kupujte deci obične, bele, plave, žute, crvene i druge majice. Nemojte reklamirati glupu i tiransku Ameriku. Poštujte svoju decu. Poštujte dostojanstvo lika koji vam nose. Otac Justin je govorio, kad god Bog šalje jedno novo dete u svet, on manifestuje, ispoveda, pokazuje svoju veru u čoveka. Svako dete je novi raj. I na svakom detetu se zasniva raj. Neka